Dragi gledalci, u nastavku emisije pričamo o filmskim ostvarenjima koje su stigla u domaće bioskope i ispred Megacom filma večera sa nama Jelena Marković. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Jelena, eto, nekako praznici su još u toku i volimo da dođemo u bioskop i da slobodno vreme provedemo uz dobar film. I ti ćeš nam reći šta nas to očekuje. Moram da priznam, sjajni naslovi, ali ti nešto ćeš više o tome. Pa ovo je, mislim da je pravo vreme da se ide u bioskop. Hladno je, pogotovo sad što su najavili za vikend da će baš biti loše vreme, pravo vreme, topo bioskop, super filmovi. Pa ja ne znam od kojih filmova da krenem. Hoćemo nešto, ja bih prvo za mališane, nekako uvek volim nešto porodično. Alvin i Veverice, četvrti nastavak, ovo je pravi film za roditelje sa decom, i sa malom i sa velikom, meni je bio jako zanimljiv. Film koji nas, mislim, oni nas uveseljavaju već 50 godina. Ovo je četvrti nastavak i oni kreću na put, pokušavaju da spreče Dave-a, da se zaprosi devojku jer misle da će dobiti nekog zastrašujućeg polubrata. I film je sinhronizovan, tako da klinci mogu neometano da uživaju u filmu, roditelji takođe. Slaven Došlo, Marija Serdar, Goca Tržan, Igor, svi su oni učestvovali u sinhronizaciji ovog filma i baš su se zabavili mi zajedno sa njima. Tako da preporučujem za roditelje sa decom da dođu da pogledaju. Vidi, paparazzi! Je možda još jedna sa ove strane? Veverice su imale sve. Ovo je prava stvar. Četiri ortaka pleje i kuliraju. Ali njihov život će se uskoro... Samantha, ovo su moji dečaci. Svaka tvoja devojka je i naša devojka. To je zvučalo mnogo manje čudno u mojoj glavi. Potpuno promeniti. Ovo je moj sin, Miles. Desi ortak! Au! Nema ljutnje, a? Pokušavam da okrenem novi list u životu. Ona ide sa mnom u Miami. Idemo u Miami! Teodore, pripremi gačice! Nema gačica. Ja idem u Miami. Novi posao, nova kuća, nova porodica. Ne želim da se vratim u šumu. A ja neću da budem u rodu sa tim tipom. Baš lepo. Ovog decembra. Moramo da stignemo u Miami i sprečimo prosidbu. Imam plan. Dve reči koji se svako plaši. Odlaze na dalek put. Wow, šta je ono? Da sačuvaju svoju porodicu. Stani! Bezbednost. Kačiš se sa jednim od nas, kačiš se sa svima nama. Ja sam policija neba! Novi hit! Od 20th Century Fox i Regency Enterprises. Vreme za operaciju brzi i najžešći. Ovo je strava! Alvine? Pogledaj tu facu! Alvine! Juhu! Alvine! Jesi ti čuo nešto? Ne. Alvin i Veverice. Velika avantura. Za mirnu noć. Da, živeli. Smarač! Za nas, onako malo starije, tu je film Joy i Sizif, koji je skoro krenuo pre nekoliko dana. Sizif kreće danas. On je imao premijeru na festivalu autorskog filma, ali danas kreće na redovne repertoare. I ovaj film je prvi igrani film koji je ikad snimljen u Sizifu. Filip Gajić potpisuje scenario i režiju i ovaj film o reditelju koji pokušava da snimi film o Sizifu. I ono što je jako zanimljivo što se tiče ovog filma jeste da se posle 21 godinu pojavljuje neobjavljena pesma Milana Mladenovića. Tako da, mislim da je to još jedan od razloga koji treba da se pogleda. Ovaj film, ono što je meni Filip prepričao, meni je žao što sad on nije mogao da dođe da ispriča tu priču, jeste da je Milan napravio pesmu za njegovu predstavu Kiklop koja nikad nije izašla. I on je ovu pesmu našao skoro na tavanu i poslušao je, prisetio se, nastao Sizif i ona se pojavila u tom filmu. Da li ste interno raseljeno lice sa Kosova i Metohije posle 24. marta 1999. godine? Nisam. Ja za ovaj stan nemam upisanu vašu ženu. Naravno da nemate kad ona ne živi ovde. A gde ona živi? U Zagrebu. I ovde. I tamo i vam. Rekli su mi da si ti najmudrije i najlukavije smrtno biće.
Ti onda sigurno znaš ko je oteo moju čerku Eginu. Znam. Joy, divna priča, krimi, ljubavna, znači sve nekako drama, komedija, sve nekako u jednoj verziji, je li tako? Jeste. Meni je ovaj film, dok ne dođe Deadpool, reći ću omiljeni. Dobre. Pogotovo zato što se radi o ženi. Matrijarhat, to je inspirisan istinitom pričom. Film ko ona je izmislila te krpe za brisanje podova. I Joy, ne samo što je ona postala glava svoje porodice, ona je postala glava jedne poslovne imperije. I meni je jako bitno u ovom filmu zato što nema princa na belom konju koji dolazi pa on rešava stvari. Sve to ne, ona je sve sama. Ona je rešila, ona je istrajala o tome i napravila je poslovnu imperiju. Jennifer Lawrence, Bradley Cooper, Robert De Niro, oni svi, i pogotovo što je ova treća saradnja Russella sa Jennifer i Bradley Cooperom, tako da ovo je meni baš onako jedan lep film. Da, moramo da gledamo. Sjajna glumačka ekipa, to moram da priznam. A 21. januara u bioskope nam dolazi Povratak. Povratnik. Da, Povratnik, tako. Da. Povratnik, eto to opet moram da kažem, Leonardo DiCaprio, mm-hmm. Tom Hardy i Iñárritu. Pored ovog što je super priča, ja moram da naglasim da ovaj film mora da se gleda u bioskopu. Prosto je greota da se gleda na malim ekranima zbog te fotografije. Iñárritu je opet oduševio sve nas i celu zemlju i svijet što se tiče ovog filma. Ono je snimljeno isključivo tokom dana. Nema ništa digitalno ubačeno, isključivo je to je ta prava priroda. I ovaj neki omaž starim filmovima koji su oni nešto što pokušavaju da predstave da ne mora sve da bude digitalno, da može, da to je ta priroda prava. Tako da Leonardo DiCaprio u ovom filmu radio neke stvari koje nikad do sad nije uradio u karijeri, tako da se nadamo da će mu doneti i Oscar. O, lepo, da. Ovaj, prošle u sredu, to su nedelju, je dobio 4 globusa, tako da se sad nadamo i Oscaru. I tako da, eto, 21. januara u bioskopima pogledajte Povratnik. Hvala ti puno što si, Jelena, bila večera sa nama i ovo, eto, nekako si nas namamila, to sigurno, da odemo u bioskope, evo, vikend je i da i sa mališanima svojim da pogledamo, kao što si rekla, nešto za njih, neka dečija priča i za nas odrasle, da uživamo u divnim filmskim ostvarenjima. Hvala ti puno. Cijel jedan dan provedite u bioskopu. Hvala ti. Hvala.